Otkud ti ideja uopšte da se baviš ovim? Zašto nisi, ne znam, postao profesionalni ribolovac ili nisi kupio ovce kao što sam ja možda trebao? Ideja za hakovanje je spontano nastala kada sam ja završavao tako osnovnu i srednju školu. Zato što meni je bilo dosadno na časovima, ja nisam voleo školu, ja sam bio dobar đak, znači to je bitno da se naglasi. I samim tim ja sam video da je spendovanje mog vremena, znači ja sam trošio svoje vreme u nešto što sam smatrao da će biti budućnost i da ću ja imati neku korist od toga, neku vajdu, ali nije vajda tu bila bitna. Znači bitno je meni da sam ja bio srećan dok sam ja to radio, dok sam istraživao. Jeli, što bi sada vi rekli, drugi štreber, ne štreber u smislu da ti je to jedina stvar koja radiš u životu. Naravno, treba izlaziti, treba imati devojku, treba igrati igrice, treba taj stres koji se akumulira tokom dana isprazniti tokom noći ili obrnuto. I zato smatram da to nije jedina stvar na svetu, već treba imati balansa, tako reći.